prema sfernim površinama. Ili jednom sfernom i jednom ravnom površinom. Profesorka, mogu do WC-a? Pomiri se. Jel ti to meni nećeš da se javiš? Odlučio sam da ti više ne smeta. Aj, sedi. Izvini, jako molim. Ma niste. Opušteno, ono, skoro smo kao... Ljubavi, moja visina i kilaža kažu da ja mogu Rottweilera da uđešem. I da mi vise noge. Staviše, žile, mnogo, ovaj divan muzičar i tako dalje. To je ovaj dečko tamo. Bolje bi vam bilo da slušate. Ne pomaže ni prva klupa, a? Izgleda da neće doći. Koliko ima sati? 20 do 1. 100% je već otišao. Otkud to da si sama? Milan sutra ima ispit pa nije mogao da me isprati. Hoćeš ja da ti isprati? Hajde. Thank you.
Mislila sam da ideš u školu pre podne. Razmazao ti se karmin. Ne nosim karmin. Crveno ti oko usta. Što mu ne kažeš da se obrije? Manje bi te grebalo. Profesorka, mogu da se prebacim kod Jelene? Reci zašto? Ne znam, posuđala sam se s Milanom, htjela sam da mu vratim. Ma nije zbog toga! Želela si. Pa šta, jesam, sad više neću. Nećeš. Da idem, pričat ćemo ko. A neću ništa posle, ili sad, ili me zaboravi. Molim te, prestani. Ostani ovdje. Ostavi me, vidiš da me čeka. A boli me kurac, neka čeka. Vidjet će nas, neću da nas vidi, razumeš? Neću. I ne mogu sad da razmišljam o tome. Tišina tamo napred.